Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su veoma, veoma mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Ben i Holly slave Božić. Drugi deo. Badnje je veče i sve je krenulo nizbrdo. Kraljica Boca je upakovana u božićni poklon. Pustite me, ja sam kraljica. Kralj Čičak je zarobljen u božićnoj puckalici, Ja sam kralj! Pustite me odavde! a stari mudri patuljak je zarobljen u božićnom drvetu. Bilo ko može da me kupi u prodavnici. Sramota! A velike osobe su svuda oko nas. Wow, vidi sve te velike osobe! Psst, moraš da budeš tih. Nema problema, šumski patuljci umeju da budu tihi. Ali mi smo patuljci! Sakrijte se. Dadiljo, nestala je većina odraslih. Kralj Čičak, kraljica Boca, svi šumski patuljci i stari mudri patuljak. Da, situacija nije dobra. Halo? To sam ja, stari mudri patuljak. Zašto šapućeš? Dobro me slušaj, badnje je veče, a Deda Mraz će večeras da odnese poklone deci širom sveta. Moj posao je da ga pratim. Svake godine pratim Deda Mraza i brinem se da sve prođe kako treba. Ali ove godine sam se malo zaglavio. Pa neko drugi mora da ga prati ove godine. Neko baš odgovoran. Ja ću to! Ja! Dobro, dadiljo šljivka, ali nemoj da zabrljaš. Velike osobe krenule su ovamo. Toliko se radujem tihom porodičnom Božiću bez priča o patuljcima i vilama i tako. Dobro, tata. O, sviđa mi se ovo božićno drvo. Da, Lucy, uzet ćemo baš to. A da uzmemo i neke puckalice. Pustite me odavde! Pustite! Pustite me! Pustite me odavde! O ne, kuda smo krenuli? Pa, gde je tačno taj najtajniji komandni centar patuljaka? U velikom drvetu patuljaka. Slušajte dobro, stari mudri patuljak nije ovde. Ja sam njegova zamena noćas. Dobro. Šta rade ovi dugmići? Ne diraj ništa, sve je automatski. Uf, Ekran pokazuje ceo svet, a ova tačkica pokazuje gde je Deda Mraz. On je na severnom polu. Tako je, Holly, sprema se da krene. Divno! Svi pokloni su spakovani. Pustite me napolje, ja sam kraljica, pustite me. Kakav je to sićušan glas? O, pa vreme je da krenem. Na put idemo. Pogledajte, Deda Mraz je krenuo. Treba da odnesemo poklone svoj deci. Baš svima, čak i naše drugarici Lucy. Da, pitam se šta ona radi. I evo, zar ukrasi nisu prelepi? Da stavimo božićne puckalice na njih. Pitam se šta je unutra. Ovde je pravo mesto za to. Vreme je da uključimo svetla. O ne, kako je to svetlo? Da li si to ti, stari mudri patuljku? O, zdravo Lucy. I zdravo Lucina majko. Drago mi je što vas vidim. Ali, stari mudri patuljku, šta radiš u božićnom drvetu? Duga je to priča. Vidite, šumski patuljci žive u borovom drvetu. Šumski patuljci? Šta su šumski patuljci? Mi smo šumski patuljci!
Bože! Divno! Imamo šumske patuljke na božićnom drvetu. To je divno, ali mislim da je bolje da ostanete skriveni. Lucin tata se malo unervozi kada vidi male ljude. Da li je neko pomenuo male ljude? Toliko se radujem normalnom porodičnom Božiću s vas dve, bez pominjanja malih ljudi. Naravno, dragi. U svakom slučaju već je kasno. Na spavanje, Lucy. Deda Mraz neće da dođe ako ne zaspiš. Dobro. Laku noć, Lucy. Laku noć. Pitam se gde je Deda Mraz sada? Deda Mraz je odneo poklone gotovo svakom detetu na planeti. Kad odnese i posljednji, moći ćemo da se naspavamo. Vidi! Deda Mraz je blizu Lucine kuće. Da ostavim i posljednji poklon. Pustite me! Pustite me! Ova fotelja deluje udobno. Samo malo da prisednem. Ne smem da zaspim, ali samo da sklopim oči na trenutak. Tačkica se ne pomera. Deda Mraz je ostao u Lucinoj kući. Zaspao je! Treba da ga probudimo. Idemo odmah u patuljački helikopter. Idemo, samo da stignemo tamo pre nego što otkriju Deda Mraza. Mama, pogledaj poklon. Želimo vam svima srećan Božić. Srećan Božić! Srećan Božić! Lucy! To je tata. Mislim da tata ne može ovo da podnese. Brzo, svi se sakrijte, brzo. Šta? Ko da se sakrije? Srećan Božić, dragi. Hajde da otvorimo puckalicu. Pustite me napolje! Sada, da imamo lep, normalan Božić. Bez čudnih, magičnih stvari. Najzad! Izašao sam iz puckalice. Šta je to? To je kralj Čičak. On nam je prijatelj iz malog kraljevstva. Čudne magične stvari. Sve se ponavlja. Zdravo, Lucin tata. Zdravo. Dozvoli mi da ti pročitam vic iz puckalice. Šta je na severnom polu i ima dve grbe? Izgubljena Kamila. Odličan, a? Sam sam ga smislio. Lucy, nisi otvorila poklon? O, da! Wow, mali vilinski zamak! Zdravo, Lucy! Kraljice Boco, šta ti radiš ovde? Pomalo je komplikovano, ali u suštini ovo nije igračka. Ovo je pravi mali zamak, samo smanjen. Da li si dobro? Biću dobro kad se vratim na svoju veličinu. Da li ovdje ima još vas vila u blizini? Kakav je to zvuk? Zdravo, Lucin tata. Zdravo. Tata, mama! Zdravo! Zdravo svima. Da li su svi tu? Tu su i šumski patuljci. Šumski patuljci? Šta je to? Mi smo šumski patuljci! Žive u našem božićnom drvetu. Šumski patuljci? Da, naravno. Zašto me to i dalje iznenađuje? O, Bože, izgleda kao da je celo malo kraljevstvo došlo u posetu. Zdravo! Zdravo. Čuli smo da je božićna zabava ove godine kod vas. Inače, mi smo gnomi. Izgleda da su i gnomi tu. Da, zar niste srećni zbog toga? Zdravo, velike osobe! Srećan Božić sa planete Bong! Vanzemaljci, patuljci, vile,
gnomi, samo nam fali još Deda Mraz. Ho, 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 ho. Wow! Deda Mraz! U našoj kući! Ho, ho, ho. Šta? Ali ko? Kako? Moj suprug želi da kaže... pozivam vas da ostanete na ručku. Ura! Srećan Božić, tata! Da, srećan Božić, Lucy. Zdravo, srećan Božić svima, i velikima i malima.